dam do te pite. Desne pite! Presvećno sam što će Ksenija vratila, zato što će tega da krene zavrzlama. Sa kim je razgovaram? Bio si poziv koji se ne odbija. Zašto me jebete? Znači, zašto me toliko jebete mrzite? Idemo ili na sve ili na ništa. Ovde imam kovertu za svakog od vas. Falit će mi ovaj krevet, jebete. Može bar malo muške da bude? Jušta je novo. Ti smo... Odvratno. Moj krevet je sad moj krevet. I pozovi svoju damu tu sa sobom. Ne, ja spavam ovdje. Joj, koliko je dobro što su ušli, toliko je loše.